Zoki, trebalo je izdržati. Trebalo je izdržati ovo. Trebalo je, pošteno. Čestitke momcima na fantastičnoj borbenosti. Loše odigrana utakmica, ali, kako bih rekao, malo na želju, malo na svašta nešto smo dobili. Inače, ako se sjećate, moja priča je bila, ako primamo manje od 73, ovo je, ne znam već koja po redu, da smo primili manje. Samo tako, teško je. Napravili smo seriju, to je, govorili smo ti i ja. Koliko je ta serija dobra, toka i teret. Trebalo je overiti sve to danas tu. Ovo je bukvalno overa. Opet kažem, ova pobjeda nam, cementira opstanak, a sada možemo da razmišljamo o nečem višem. Videli ste kako izgleda, kako je teško. Utakmice smo faktički izgubili u jednom trenutku. Velika pobjeda. Desetak razlike, onda smo je dobili na nekih 8 za nas, pa smo je ponovo gubili, tako da mislim da je ova publika ovde je uživala i očekujem tek naredne subote da bude još više. Zahvaljujem se svima. Ovo je najviše za sad. Uživali smo, ali i drhtali Boga. Zahvaljujem se svima. Zoki, čestitim. Pozdravljam.